Kako je naporno bilo ovo putovanje. O, šta ova čarapa radi ovde? Baš čudno. Jako sam umorna. I ja, Misi Fu. Šta kažeš da popijemo čašu mleka? Važi. Mora da je promaja. Gde je moja čaša? Ne mogu ju pronaći. Misi Fu, jesi li videla moju čašu? Ne, ovde je samo moja zdjela. Još malo mleka i mogu da jedem. Nja! Gde bi mogla biti? Baš čudno. Kako sveže i ukusno. Ne mogu ju nigde pronaći, Misi Fu. Ako želiš, možeš piti iz moje zdjele. Puno ti hvala, Misi Fu, ali mislim da bi ipak bilo pametnije da uzmem samo drugu čašu. Šta se to desilo? Pale smo, tati. To već znam, Misi Fu. Kako si smešna. Ne znam otkada, ali ove noge od stolice su već slomljene. Imaš pravo, tati. Vreme je da detektivka Misi Fu to istraži. Misi Fu, već je jako kasno. Bilo bi bolje da obučemo pidžame i odemo na spavanje, a sutra ćemo istraživati. Spava mi se. Tati, šta je to bilo? Šta, Misi Fu? Ništa nisam čula. Hajde da obučemo pidžame i odemo na spavanje. Jako sam umorna. Evo moje pidžame. I evo moja najdraža pidžama. Gotovo! Tati, vidi se! Šta se dešava? O, moja pidžama je puna rupa! Moram obući drugu. O, i ova je puna rupa. I ova... I ova žuta ima rupe. Šta da sad uradim? Sve moje pidžame imaju rupe. Ne brini, tati. Mogu ti ja dati jednu od svojih pidžama? Evo, ova zelena je baš lepa i nema ni jednu rupu. Hvala ti, Misi Fu. Odgovara li ti? O, malo mi je premala. Wow, pa meni izgledaš odlično. Ne, Misi Fu, ipak je malo premala. Dobro, a sad spavanje. Moj Medo! Gde mi je Medo? Ne mogu da spavam bez njega! Ja ću ti pomoći da ga nađeš, Misi Fu, ne brini! Nije u mom krevetu. Nije ni ispod njega. Nije ni ovde, Misi Fu. Medo, gde si? Nema ničega u ormaru. Misi Fu, mislim da nam je nešto u kući. I sigurno su uzeli mog Medu. I moju čašu. I uništili sve tvoje pidžame. I slomili sve naše stolice. Tati, hoćemo li spavati dole? Da, hajdemo spavati na kauču. Tati, bojim se. I ja, Misi Fu. Tati, moja papuča! Neko mi je uzeo papuču!
Čiri bući riba! Misi Fu, jesi li čula ovo? Nisam, tati! Aha, Misi Fu! Šta je, tati? Neko me vuče za nogu! A šta je to? Vratimo ga! Da se dodatno zaštitimo! Slažem se, tati! Mislim da će ovo biti dosta! Idemo! Gle, Misi Fu, mislim da je i on uplašen. To, pobedile smo, tati! A, kako je sladak! Zdravo, drugaru, kako ti je ime? Bubi! Želiš li nam biti prijatelj, Bubi? Na ovoj vrućini. A šta možemo, Misi Fu? Smislila bih nešto, ali mi je toliko vruće. Vreme je za vodeni park! Čikamonin, kamo to idete? Idem u vodeni park! Wow, kako cool! Tati, idemo! Već sam spremna! Na, kako si tako brza! Idem po svoj peškir i krećemo! Spremna sam! Trči, Misi Fu, trči! Vidi, tati, Lili je ovde! I hop! Uju, to mora da je zabolelo! Hopa, jupi! Zabavno! Ćao, Lili! Ćao, drugari! Hoćete li sa mnom na vodeni tobogan? Izgleda baš zabavno! Hajdemo! Wow, kako je velik! Da! Stigli smo! Au, nisam baš sigurna, jako je visoko! Hajde, Misi Fu, skoči sa mnom! Jupi! Ovo je baš bilo zabavno! Fantastično! Da vidimo kako se tati spušta. Moj red! Jupi! Juhu! Predobro je! Hoćemo li ponovo? Čekaj, tati. Šta misliš da probamo bazen za surfovanje? Stvarno? Ima bazen za surfovanje? Idemo! Kako cool! Oj! Da pokušam ponovo! Opa! Ovo mi baš ide! Pogledaj, Misi Fu! O ne! Misi Fu, pomoć! Popnite se gore! Na, devojke, pogledajte kako nam dobro ide! Oj! Pazite da se previše ne pomerate, da ne padnemo! Jako je bilo zabavno! Hoćemo li otići na sladoled? Važi! Reukusan sladoled! Drugari, želite li vi sladoled? Da! Izvoliš, tati, menta, vanila i jagoda za tebe! Hvala! Za tebe, Lili!
a ovaj je za tebe, Misifu. Njam! Kako je ukusan? Njam, šta ćemo sledeće da radimo? Da vidimo. Pogledajte zipline koji vodi u bazen pun balona. Ja idem prva. Druga. I krećem. Kako zabavno. Nja. Koliko balona. Dižem, napravite mesta. Kako je zabavno. Nja. Teško je izaći odavde. Rat vodenim balonima! Ide balon! Zabavno! Evo ti! Znate li šta još ima u vodenom parku? Šta? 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 Bazen sa valovima! Hoćemo li otići? Da, idemo! Gle, čika Monin je onamo! Zdravo, drugari! Dođite! Jako je zabavno! Wow, koliki valovi! Ne znam bi li ulazila da mi se nazavrti u glavi. Hajde, Misifu, idemo svi zajedno. Kako ti je, Misifu? Dobro, sviđa mi se. Izgleda kao plaža! Izgleda kao da ima više valova. Vrti mi se u glavi, želim izaći. I ja želim izaći. I ja! Kako je ja! Tati! Misifu! Napokon! Ovi valovi su ogromni! Hoćemo li se sada trkati brodicama? Hajdemo! Čika Monin, hoćete li poći s nama? Da! Idemo! Ja ću sa svojom sekom! A ja ću sa Čika Moninom! Pobedit ćemo! To ćemo još videti! Prvi smo! Moramo požuriti, tati! Upotrebi svoje ruke da budemo brže, Lili! Ne može! Čika Monin, upotrebite svoje uši! Idemo! Motorne uši! Uspeli smo! Uspeli smo! Idući puta ćemo mi pobediti! Želite li sladoled? Već smo jele malo pre. Nema veze, ja častim još jedan.